Pa je prišla domača zmaga in tokrat tudi brez prejetega zadetka. V 10. krogu prve lige Telemach Maribor-Celje štajerski derbi 2:0, več kot zasluženo, s premiernim golom Mudrinskega. Tu so najzanimivejši trenutki tega obračuna. Nažalost, i u prethodnim utakmicama imao sam šanse koje nisam realizovao. Naravno da sam srećan zbog gola, nadam se da će ih biti još više, svakako da sam srećan što sam prvi gol postigao pred našim navijačima i eto njima bi se zahvalio i njima i svoj publici koji su bili danas na stadionu, na podršci koju nam pružaju, iako su imali malo slabije rezultate, stvarno su uz nas sve ove utakmice i hvala im na tome i na nama je samo da im našom borbom na terenu i pobedama vratimo. Sigurno da je psihološka barijera bila prisotna, normalno da će tak dolgo NK Maribor ni zmagao, normalno da se čuti pritisk in v mestu in bi rekel okrog kluba, tako da mislim, da v vsakem primeru jaz sem se potrudil na najbolj enostaven način, da pridem v tekmo in na koncu sem zelo vesel, da nam je to.